głupaci z Portugal i stolami. Ciao. Rozumiesz? Nikad ne rizikujte sa tim. To su isto i nismo
samog Sumbu, dobro, tako i zato, brate. Nije. Da? Ne, ali ja sam rekao i Čabir, brate, sutra dana ko ti se, ne daj Bože, nešto desi. Ko će ti pomoći? O čemu mi onda pričamo? Ali nije samo ta fora, brate, kako ne kapiram da ti plati finansijski, brate, to mi nije jasno. Brate, bacaš 100 evra u najavu. Najavu, bacaš, brate. Samo za put. Razumeš? Samo za put, brate. Brate, bacaš vreme, bacaš, ne znam,